teme gole egzistencije u samom teatru više nisu prioritetne, ma koliko bilo teško vreme, nego prosto počinje da se bavi i drugim temama. Nametanje pitanja moralnih vrednosti i ove godine su negde ta crvena nit. Po meni jeste to pitanje moralne vrednosti posle 70 godina rasprava o tome gde je fašizam danas, koji su novi oblici, na koji način deluje, svaka vrsta isključivosti, primitivizma, to često ponavljaju, vi ste videli, jeste fašizam. I mi se borimo protiv svake isključivosti i svake vrste primitivizma. Pre svega svog, svodeći ga na najmanju meru i na taj način pokušavajući da afirmišemo neke značajne vrednosti kroz pozorište, pokušavamo da menjamo svet u kome živimo, u meri koliko je to uopšte moguće pozorištu da radi. A ja spadam u grupu entuzijasta koja veruju da je moguće, jer kulturan čovek, obrazovan čovek je jedini čovek koji može da koristi demokratiju na načine kako ona to predviđa. Sve suprotno postaje suprotnost, sama demokratija prerasta u nešto drugo, suprotno sebi i dolazi do nekog ovoga što se dešavalo 40. godina i 30. godina prošlog veka, jačanja nekog kulta jednog čoveka i fašizma. Mi ćemo se na svoj način boriti protiv toga i afirmisati ove neke druge ideje.